Αστέρα που δοκιμάζουν ξανά. Πάσα εκτός περιοχής, δυνατό και επικίνδυνο το πρώτο σουτ. Και πάνε να βγουν γρήγορα ξανά στην αντεπίθεση, επικίνδυνα απέναντι. Υπάρχει κενό στην άμυνα του ΑΠΟΕΛ. Ευκαιρία για τον Ερυθρό Αστέρα. Δεν ήταν καλό το σουτ από τον Σούβασιτς. Ηλίγιας με την μία. Θα βρει τον Μπουρζάνοβιτς, παλιά στην περιοχή, δεν μπορεί εκεί ο Μπρούσερ και τον γκολ τελικά από τον Έντγκαρ, τον Βραζιλιάνο. Να λοιπόν που το ΑΠΟΕΛ πληρώνει αυτό το νοθρό, θα λέγαμε, ξεκίνημα στα πρώτα λεπτά. Κοιτάξτε, κενό στην άμυνα του ΑΠΟΕΛ, δεν μπορεί εκεί ο Μπρούσερ να διώξει, μπαλαστρώνεται στον Έντγκαρ, ο οποίος με δυνατό σουτ παραβιάζει την αιστεία του Χιώτη, ο οποίος ήταν anýmboros play-on. Zvezda ima dobar rezultat, ali je igra popustila, naročito u posljednjih 20 minuta. Evo Edgarovog pogotka sa početka meča, kada je posle pasa Burzanovića uspeo dobro da se snađe u 16-tercu i da postigne. Još jednom interveniše za kratko Jaković, ali evo prilike sada i brani Radivojević. Dobar udarac. Propustio priliku da prihvati loptu. Međutim, gube igrači Crvene zvezde. Još jedan pokušaj, još jedan opasan nalet. Ponovo Haralampidis i sada su to već serije napada Apoela. Evo Milijaša. Dobar pas Milijaša, sada je to Subašić. Subašić, odličan centaršut, Edgar. Ponovo je to bila prilika za Crvenu zvezdu. Odličan kontranapad i moglo se vrlo lako dogoditi da Crvena zvezda povede sa 2:0. Mladi Istovu, dakle, mlađi od 30 godina. Evo opasnog naleta, pogrešio je Radivojević, ali na sreću Zevlakov pogađa samo spoljni deo mreže. Ponovo fudbaleri Apoela u akciji. Crven 24 Hristos Kontis, evo velike šanse i novog promašaja. U kadru Holanđanina Brursa, još jedan stranac u Apoelu. Evo prilike, ponovo brani Radivojević. Evo prilike za domaće posle dužeg vremena. Daj dobro postavljen. Prednost dozvoljava Rob Styles, ipak je bilo prekršaja. Mislim da Marković nije imao nameru, ali je ipak zakačio Žana Paulistu. Za trenutak je pokazao da je to prednost sudija Rob Styles, ali onda ipak je video šta se događa i zaustavio igru. Slobodan udarac za ekipu Apoela. Žan Paulista, kojeg ste malo čas vidjeli u kadru pred dolaska u Apoel, pred 3 sezone, igrao je jednu sezonu za poljsku Vislu, ali je dugo nastupao za portugalske timove. Znači, Brazilac koji ima 30 godina i koji je veoma malo igrao u svojoj domovini. Prva prilika za Brursa, inače dobrog izvođača slobodnih udaraca. Udaljenost oko 25 metara. Dobar šut i izjednačenje. 1:1, dakle, govorio sam da Brurs zna da iz ovakve situacije postigne pogodak. U holandskim timovima je to veoma često činio i sada, eto, se na neki način iskupljuje za lošu intervenciju prilikom pogotka Crvene zvezde, kada je Edgar uspeo da ga prevari. 1:1, 34. minut susreta, dakle, eto, uspeli su domaći fudbaleri da izjednače ovim zaista efektnim pogotkom. To može biti opasna prilika za Apoel, na sreću ne snalazi se. Da li je to bio Zevlakov? Borac je pobedio Lokomotivu iz Sofije sa 1:0, dok je Vojvodina igrala samo 0:0 sa Hapoelom iz Tel Aviva. Oba meča igrana su u Srbiji, odnosno u Novom Sadu. Vojvodina, Borac u Smederevu. Evo akcije, evo nevolje za Crvenu zvezdu i evo gola. Vodi Apoel sa 2:1, strelac Zevlakov. Tek što je počelo drugo poluvreme, Kiprani stižu do vodstva. Marcel Zevlakov, strelac pogotka, sjajno je, čini mi se, Haralampidis
prošao po desnoj strani, uputio dobar centar šut i iskusni Poljak postiže gol. Zaspao je Marković, odnosno dozvolio je da lako Haralambidis prebaci loptu do Ževlakova. Edgar. Ide Subašić. Aut za Crvenu zvezdu. Još jedan napad crveno-belih. Edgar je pokušao da uposli, čini mi se, Bogdanovića, sada Subašić. Prilika za udarac, Milijaš. Odnosno ipak Vladimir Bogdanović. Subašić nekako uspeva, pokušava zapravo da iznese loptu. I evo sada prilike za Crvenu zvezdu. Burzanović, sada je to šansa, pao je da li Subašić, odnosno Blažić, i na kraju propada velika prilika da Crvena zvezda stigne i do izjednačenja. U fazi napada za sada ne funkcioniše, pasovi među crveno-belima retko uspevaju. Evo sada možda akcije koje može obećavati Bogdanović, ipak se lopta odbila do crveno-belih. Još jedan udarac, 2-2. 2-2, čini mi se da je Burzanović bio strelac. Eto, upravo u momentima kada sam kritikovao igru Crvene zvezde, izjednačenje, Igor Burzanović sa preko 25 metara. Odlična povratna lopta i 20 metara, 22-3 metra. Oštar udarac crnogorskog reprezentativca i Crvena zvezda postiže drugi pogodak. Subašić je odigrao povratnu loptu, a nema mnogo simpatizera crveno-belih na tribinama stadiona u Nikoziji. Ali evo nove nevolje i brani Radivojević. Tek što su izjednačili, ponovo su dozvolili Apoelu da tako lako stigne do gol šanse. Svaka čast Radivojeviću na ovoj intervenciji. Edgar. Odmah lopta ide napred. Sada Blažić do Tričkovskog, odnosno Ninkov ipak. Evo šanse, ali blokiran udarac. Blokiran pokušaj Tričkovskog, nema ni kornera. Dobar potez sada Milijaša. Evo prilike za Crvenu zvezdu. Odlučio je kapitan da sam završi akciju. Još jedna prilika za Crvenu zvezdu. Nema ofsajda. Evo prilike i ništa. Možda su arbitri propustili priliku da dosu do ofsajda, to ćemo vidjeti, ali svakako da je Tričkovski propustio utakmicu, odnosno šansu utakmice i priliku da reši pitanje. Možda je za korak bio u ofsajdu. Burzanović se ne računa. Evo kakvu šansu od stative, lopta se odbija, gol out.